Bebo, šta to radiš? Šta pravimo? Kuhinju! Ja, da vidim ovo šta radiš. Hajde, pokaži mi šta će da bude. Wow, velika kuhinja. Će to da bude za tebe? Nego? Šta ima tu? Tu treba da stavimo šraf. Ha? Imamo još mnogo posla. Jedan deo smo sastavili. Si stavila? Ha? Sastavljamo unutarnji deo. Stavila, da vidimo. Šta si sastavila? Ha? Aha, dobro. Mamin, čili? Bravo. Šta je to? Ha? Kihe. Super. Ops. Gde si to usla? Hajde. Mamo, još malo da završimo. Naša kuhinja je gotova. Još tam samo treba posuđe i gotovo.